Ćao. Ćao, šta ćeš biti kad porasteš, Neno? Ljubljubek. I šta još? Da pomažem ljudi. Stvarno? Da kuvam. Da kuvaš? Da. Super. Ajde reći nekog tvog omiljenog youtubera. Anđelo i Anđelo. Anđelo i Nađu. I koga još? I sebe. I koga još? A ima, jer imaš brata koji je youtuber. Hoćeš sad Željka da pitamo šta bi volao da bude kad poraste? Da. Ajde reci čao. Ćao. Ćao Željko. Šta bi volao da budeš kad porasteš? Bogata šizma. Kako da postaneš bogataš, a? Da prvo završim lepu školu, pa onda postanem milion. Pa onda postaš bogat, a? Da. I onda, a ne želiš da budeš fudbaler? Ajde ponovi sve što si teo. Bogataš, youtuber, fudbaler. Ajde, pošto voliš fudbal, reci mi tvog omiljenog fudbalera. Sašu Ilić. U Partizanu, ajde nekog stranog fudbalera. Ne znam. Željko, ne glupiraj se. A zar ne voliš ti Ronalda i Mesija? Volim. A što nisi rekao za Ronalda i Mesija? Pa volim. Okej. Ne, nisam sad. Okej. I reci nam tvog omiljenog youtubera. Serbija na luku, Đoleta i Zeno, Muđu i Tatu. Koliko od njih, ajde reci tvog omiljenog. Najomiljeniji Da. pa najomiljeniji Đole. Ne, Luka Đole. Super. Ne mogu. Super. Ajde reci čao. Ćao. Ćao. Ćao.